Poštovanje svima, neću ja puno da vas zadržavam pošto vidim da se neki žure. Kao što znate, pod pokroviteljstvom grada Pirota, Dom kulture i Narodna biblioteka su organizovali ovaj 18. sajam knjige i grafike. Zaista možemo da budemo zadovoljni na načinom na koji je sve to organizovano i kako je sve to prošlo. Podatak da je nekih 11-12 hiljada ljudi prošlo na salonu knjige i grafike zaista može da služi na čast i nama kao organizatoru i gradu Pirotu i svim Piroćancima. Ako uzmemo da je svako kupio bar po jednu knjigu, to je zaista dosta knjiga koje je ostalo ovde u Pirotu. Mi kao organizatori smo podelili i podelit ćemo za nekih 200.000 dinara nagrade. Biblioteka je obogatila svoj književni fond, tako da je Pirot zaista dosta dobio ovim salonom knjige i grafike. Kao što znate, mi smo pre samog sajma organizovali i konkurs za kratku priču. Konkurs je zaista bio dosta uspešan, dosta prijavljenih radova. Objavljen je izbornik za kratku priču, podelili smo nagrade izdavačima i sada je ostalo ovako na kraju samog ovog salona knjige i grafike, da kažem, da podelimo i ove nagrade vama najsrećnijima koji ste, kažem, među tih 10-11 hiljada ljudi koliko je bilo, dobili ove nagrade. Uz nagrade koje deli Dom kulture, Narodna biblioteka će svakom od vas, svakom od dobitnika dati člansku kartu, tako da ako nema neka knjiga koju ste želeli, možete da svratite do biblioteke da to uzmete. Nadam se da ćemo se vidjeti i sledeće godine, jer zaista ovakva jedna manifestacija je više nego potrebna našem gradu i zaista je jedna od najvažnijih kulturnih manifestacija u Pirotu.